Poštovani gledalci, dobar dan. Dobrodošli u emisiju Inspiracija, koja ima za cilj da lepo i zdravo živite. Nadam se da će naši saveti i preporuke vam u tome pomoći. Inspiraciju za današnji razgovor sam našla na krovu hotela Kristal, koji se nalazi u srcu Vračara, odakle, čini mi se, ima najlepši pogled na Beograd. A inspiraciju za ovaj razgovor sam svakako našla u osobi koja svojim radom, svojim izgledom i svojim životnim stavovima treba da bude večna inspiracija mnogima od nas, a mnogima je već to i bila. Tanja Bošković. Tanja, dobar dan. Dobar dan i hvala vam što ste me pozvali. Znate kako je inspirativno razgovarati u miru sa nekim kao što ste vi. Hvala. Ozbiljnim, ozbiljnim i lepim. I na tome vam hvala. Hvala i vama što ste se odazvali da budete moj današnji gost. Za početak me interesuje u kom periodu vašeg života ste imali najveću inspiraciju? Izvesno onda kad sam rodila decu. Inspiracija je bila za promene, za promenu mene, za promenu mojih životnih okolnosti, za promenu svega. Uopšte promena je nešto što je zapravo što me vuklo. Negde, kako bih vam to rekla, osnovna moja inspiracija je ljubav i vera u Boga. I to vas nekako kroz život vodi, nosi na razne strane, na padove, na ustajanja. Svaki pad je strahovito važan, to hoću da kažem svim onim ženama koje nas danas gledaju. Strahovito važan, jer posle njega vi ustajete i ustajete na svoje noge bez žaljenja. To je isto važno, oprostiti sebi slabost, oprostiti sebi pad, zamoliti Boga za oproštaj, zamoliti bližnje svoje. Komunikacija, grljenje, to su najinspirativnije stvari za život. To su okolnosti koje smo zaboravili da negujemo. Pogledajte samo naše mučene ljude kako stalno hitaju za nekom brzinom sticanja. A kako se stiče sporost? Mirom i verom u Boga jednoga. I smirivanjem, skrušenošću pred životom. Ali isto tako ne propuštati prilike koje nam se daju. Pogledajte ovaj sunčan dan. Svako od nas, bez obzira šta ima, može da se osmehne. Može da nekoga bar pogledom pomiluje, može da nekoga bar pogledom zagrli, da nekoga uteši, da se nekome nađe. Već uveče, kad bude sređivao svoje misli pred zaspivanje, kad se bude molio Bogu za sutrašnji dan, bit će mu lepše u duši njegovoj. Znači, on je tog dana za mrvicu, milimikron, bolji od sebe. Kako se uči to? Jer se uči tako što se prvo uči da se gleda oko sebe, da se gleda život, da Mislim se upijaju da nam je stvari. Mislim da je Bog dao radost u srcu. Da nam je to svima dao. Da mi ljudi ponekad padamo tako što ubijamo sopstvenu radost. Bez razloga. Jeste primetili kako još u školu kad pođete, pa vam učiteljica odmah u prvom razredu kaže: zašto se smeješ? Šta je tu smešno? Jel pamtite te? Kako ne? Zamislite kako je divno smejati se glasno, radovati se. Smeh je dat čoveku da se čuje koliko se raduje životu. Mislim da mi to malo tako gone nas da kao budemo ozbiljni. Ozbiljni, jel to odjednom bude mračni? Pa to nije istina. Ja poznajem, znate kakve ozbiljne, nasmejane ljude. Radosne. A koje imaju i te kakve izazove u životu. Kako da ne? I koji su imali padove. I padove i stradavanja ozbiljna, ne ova sitna naša ljudska mala. Svakodnevna. Nego, znate, kad kreativno biće vam se pobuni, to su velike turbulencije.
Ma to je ne samo u umetnosti, nego u bilo kojoj vrsti. Nama je kreacija data pod obavezno. Znači, mi moramo da razvijamo naše kreativno biće. A onda se to biće nekad buni. Buni, neće da sluša. Pa nekad i zagrizemo više nego što možemo da svarimo. A nam to izaziva turbulencije. Kada ste postali svesni da ste inspiracija, ne samo rediteljima, nego uopšte ljudima oko vas i mladim ljudima? Pa i da li ste uopšte toga svesni? Naravno, to svesna. Jesam možda sad u ovim veoma poznim godinama, jel poslednjih godina, tad sam počela da razmišljam o tome kakvi su moji javni nastupi i kome se ja zapravo obraćam. A onda sam shvatila da se zapravo obraćam mojim sapatnicama, onim ženama koje su veoma često ovde na ovim prostorima, ali mislim da je to na Mediteranu inače, posle 50. godine više se ne važe. Ni kao žene, ni kao ozbiljni pregaoci, nego su one postaju babe. Da, dobiju taj epitet. A onda sam se ja pobunila i rekla, da, u stvari je divno biti baba. To je zrelost, ali to ne znači da su moje snage toliko pale da drugi moraju da brinu o meni. Onda sam se upisala u ovaj show program Ples sa zvezdama da bi pokazala da i u 62. godini života može da se pleše. Znači, eto, samo taj mali segment jednako i potpuno ravnopravno sa svim onima koji su mnogo mlađi i čije bi prirodno bi bilo fizičke snage bile mnogo veće. Tanja, dali ste mi sjajan šlagvort za prilog koji sledi. Kažu da je fizička aktivnost mentalno zdravlje. Stoga smo posetili sportski centar Novak i da vidimo koje smo savete dobili vezane za našu fizičku aktivnost. Zdravo, Anja, dobrodošli. Zdravo, Dušane, hvala što si nas ugostio. Hvala što ste došli. Sad ovako, mi smo imali jednu ideju, da ti nas provedeš na takav način da mi vidimo kako ovde zapravo izgleda ceo trening. Da. Znači, da obiđemo ceo sportski centar. Može, ajde napravit ćemo ovako, pošto si ti došla. Prvo dolazim na recepciju, gde ostavljaš tako svoje podatke, uzime se sve što je potrebno da bi mi tako upisali te kao našeg člana. Zatim će se uraditi jedno testiranje da bi vidjeli tako koje je tvoje nivo spremnosti. Možemo i neke analize da radimo, gde uglavnom, generalno, kroz priču prođemo da vidimo da li ste imali neke povrede, kako je neko fizičko stanje vaše trenutno, šta želite da postignete i tako dalje i tako dalje. Ja bismo na kraju uporedili s krajnjim rezultatom. Apsolutno, znači odatle se počinje, znači pravi se onda program rada, program treninga, program ishrane i prati se dalje rezultati. Ovde desna je spa zona. Mi smo je sada otvorili da je pustimo, bude slobodna, da uđemo svi zajedno, ali znači ne dozvoljavamo to. Znači, stvarno vodimo dosta računa o higijeni i o tome da budemo privatni ovako. O, ima. Znam, sad ti se dopada? Za sada mi se sve jako dopada, ajde vidimo kako izgleda teretana. Pa dobro, izvolite. Sad kad smo se presukli, idemo do teretane. Dobro, ima jedan trening. Gde ti oprema? Dobro. Pa da danas nisam pojela, evo sutra ću. Dobro. Rekreativno bavi sportom. Dobro. Koja je neka mera, koliko puta nedeljno bi on trebao, koje vreme da izdvoji na fizičku aktivnost? Generalno, tri puta nedeljno je minimum ako želite napraviti neki rezultat. Dva puta nedeljno je više neka rekreacija. Dobro. Znači, tri puta nedeljno, pa najviše ako želite postignuti neke rezultate. I naravno, redukovanje ishrane. Apsolutno, uz ishranu je samo rezultat još brži i još bolji. Možemo da primutimo da su u odličnoj kvalici. Da. Kaži mi, koliko često treniraš? Dobre, pauza. Pa,
treniram već 3 meseca, 3 puta nedeljno, tako duže. Da. Nekada i 4. Da, nekada i 4. Ovaj, i stvarno se trudim da budem redovna i to su mi ljudi pričali dok nisam trenirala da to postane bukvalno zaraza i da kad uhvatiš taj ritam i kad bukvalno se navučeš na treninge, eto ja kad ne stignem da odem 3 puta na trening, to mi je ovaj, kao da nešto mnogo gubim, propuštam, da nešto kvarim taj neki red i verovatno je kad počneš da primećuješ i rezultate, onda ti je tek želja ovaj, veća i jača za treninzima, tako da je sve to ovaj, povezano. A kako uspevaš da uskladiš svoje poslovne obaveze sa treninzima, s obzirom na to da si jedna od naših najangažovanijih? Pa imam u poslednje vreme, ovaj, trenutno ne snimam ništa novo i nemam neke probe za predstavu. Ovo je jedna sjajna teretana u kojoj ti je trening na raspolaganju od ujutru do uveče, tako da onda mogu i ako nemam predstavu dođem uveče, ako nemam probu pre podne i tako da ovaj, kombinujem se, ali stignem. Da se vratimo na tvoj posao, kaži mi, da li postoji neka osoba koja tebi predstavlja inspiraciju da budeš što bolja u onome čemu se baviš? Pa ima ih više, ali ovaj, osoba koja mi je možda najveća inspiracija i verujem ne samo meni i neću iznenaditi publiku je glumica Meryl Streep. Uopšte ta njena priča i taj njen životni stil je nešto što mi je to motivacija. A koliko je zapravo bitno za tvoj posao da budeš u dobroj fizičkoj formi? Koliko je on naporan? Jako je bitno jer pravi veliku pauzu, trenutno između vežbi. Da. Da. Da, odlazimo, da. Sledeća vežba, a ona neka priča, možemo da ide priča dok kraja. Dobro, pošto možemo prijaviti da je dušan definitivno tvoja ovaj, motivacija za trening. Da, dušan je za trening. Da, pa bitno je da. Kako je tvoja motivacija za naše gledalce, kako da se pokrenu i da se posjeti prema životu? Uvek imam poruku motivacije da treba da budu svoji, da rade na sebi, da budu pozitivni, da veruju u sebe i ovaj, ta snaga i duha i tela, yin-yang, je vrlo bitna. Onda je to, verovatno, ima želju i motivisan si da budeš sve bolji i bolji. Dušane, za kraj želim pre svega da ti se zahvalim što si nas pustio da vidimo kako sve ovo izgleda. Hvala vama što ste došli. I želim još nešto da te pitam. Resi. Koja je tvoja inspiracija? Kako ti uspevaš sebe da motivišeš da vodiš toliko zdrav život? I kako uspevaš da motivišeš sve ove ljude koji ovde treniraju? Generalno pronalazim inspiraciju u tome da pravim rezultat. Svaki rezultat je za mene neki vid inspiracije, bilo čemu što radim, da li je to sport, zdrav život, neki rezultat na treningu, da li rezultat u poslu, da li u ljubavi, da li možda u porodici da svi budu sretni, zadovoljni i nasmijeni, a da ja budem ovaj, krivac ili ti odgovoran za to, to je neka vrsta inspiracije. A teže motivisati sebe ili drugi? Pa generalno sebe. Zato što su za druge, ja ću uvijek da nađem način kako da ih postaknem da rade više, da budu bolji i slično, a za sebe. Smatram da sam dostigao neke vrhunce rezultata koje sam želeo. Ovaj, i onda mi je nekad malo teško da se motivišem, ali uvijek se i postavljam nove tako, ciljeve i trudim se da ih ostvarim. Ja ti želim svu sreću u ispunjavanju svojih novih ciljeva. Hvala. I vidimo se nekom drugom prilikom. Dobro, došli ste kad god imate vremena za nas. Hvala. Hvala te. Videli ste ko i na koji način se rekreira u sportskom centru Novak, a o vašoj fizičkoj aktivnosti ne treba mnogo govoriti, sem toga da kroz predstave, pozorišta na Terazije koje zahtevaju i mentalnu i fizičku pripremljenost, ste uvek bili, što bi današnji mladi rekli, u fit formi. Takvi ste i ostali upravo i u poslednjem show programu o kom ste govorili. Na koji način ste izabrali da u životu budete apsolutno uvek fizički aktivni? Uopšte ne znam. Dušo, to je nešto što je prosto moj vid života je bio mnogo više da igram i na tišinu, da manje da pevam, mada volim i da pevam. O, kako divan dan. To su instinkti. Ali mi zaboravimo da slušamo svoje instinkte.
Zamislite kako je divno da kažete, idem da otrčim. To u narodu našem postoji, otrči života ti do toga i toga. Mi smo zaboravili da trčimo, nego se vozimo automobilima, čini nam se da je tako lakše, a nije. Tako postajemo dosadni sami sebi. Tako nam duša... Usporeni, lenji. Tako je, duša naša se potpuno stuži. Mora čovek da, kako da vam kažem, da pokrene svoje telo. Prva stvar koju sam kao mala, to se sećam. Kad se probudim ovako, prvo jako, jako stegnem pesničice, dok se ne oznojim. Tako probudite svoje telo, tako svoj krvotok. I volela sam uvek onda, ustanem odmah na noge i počinjem da pričam. Jel? Da pevušim, da pričam, da hodam, da se... To su instinkti. I to je budilo moje telo. Drugo, ja volim. Znate, hodati ulicom srećete ljude. Ali ne morate samo da hodate. Možete da plešete. Zapravo, plešete. Kada govorimo vašem izgledu, nezaobilazna, čini mi se, pitanje bi bilo svih naših gledalaca, posebno gledateljke u ovom trenutku, vitka linija, je li to režim ishrane ili fizička aktivnost? Jeste i režim ishrane i prilično velika, ozbiljno velika fizička aktivnost. Pritom ja ne opterećujem svoje srce, da bude jasno, ja imam 62 godine i znači sad moram već da ne pijem nikakve lekove, sem povremeno vitamin C. Povremeno. Pošto pušim. Znate? Da. Pritom ja pušim 40 godina i evo, još uvek mogu da pevam, još uvek dobacim, kako da vam kažem, u pozorištu do zadnjeg reda i nemam nikakav problem ni sa glasom i ni sa čim. Prosto mislim da je moja vrsta zdravlja zapravo ide od sklada same sa sobom i sa svojom okolinom. Mislim da je to osnovna stvar. Provrištaće vam ćelije u bolest. Onog časa kad činite loše stvari pred sobom, pred Bogom da ne govorim, pred sobom, ma ubiće vas to što ne možete uveče da kažete Bože, hvala ti, nikoga nisam povredila danas. Eto toliko. Ili trudite se da toga bude što manje. Onda ćete biti zdravi. Jeste primetili kako neke porodice su dugoveke? Svi im žive po 100 godina. Oni, ti ljudi, uverena sam u to, se trude da budu dobri, da budu bolji od sebe, da se ne štede. Arčite svoje živote na dobro, da činite drugome dobro. Na taj način svi otrovi će da izađu. A mi ćemo vama, poštovani gledaoci, učiniti na dobro ukoliko poslušate savet i današnji recept kako na brz, lak način možete da pripremite obrok, a da pritom ostanete itekako zdravi. Evo nas u hotelu Kristal, ovde na krovu i kuvarica Ana će nam preporučiti jednu sjajnu i brzu salatu, što je najvažnije. Ana, od čega se sastoji ova salata i kako se zove? Salata od rukole, jagoda sa kozijim sirom. Ajmo da vidimo. Lepo i ukusno. Verujte. E, a sada ćemo, poštovani gledalci, da odmorimo uz jedan zdrav napitak. Nikola iz hotela Kristal je već krenuo, je li tako? Da. Evo, ja ću, ajde, Nikola, ti Hvala, pričaj, a ja ću da, da cedim. Pravim malo osveženje za ove letnje dane. To je detoks limonada, veoma zdrava za organizam, za pročišćavanje. Ovo je limeta, je li tako? Tako je, limeta, para limeta.
malo limuna, sok od jabuke i šta imate pri ruci, neki zaslađivač, naravno zdrav žuti šećer. Naprimjer, možemo da ubacimo tu i zeleni čaj. Evo ja ću znamo se koliko je zdrav. Jeste. Hvala na pomoći. Nema na čemu. Evo, ja ću da vas asistiram. Znaš zašto? Zato što mnogi od nas kod kuće imaju one električne, znaš. Pa je dobro sad, ovo je jedna vrsta fizičke aktivnosti. Tako je. Mišice će vam biti sigurno čvršće ukoliko ručno cedite, a ne uz pomoć električnog aparata. E. Slažem se. Idemo. Evo, Nikola, izvoli, sada da vidimo, tu si stavio šta? Ovdje smo stavili zeleni čaj. Zeleni čaj. Sad ćemo dodati malo lajma i limuna. Evo ga. Mala dekoracija. Odlično. Tako je. Sipali to? Jesam. Jeste, još malo ćemo dodati leda. I malo soka od jabuke. Ako imate ceđeni sok od jabuke, još bolje. Mi ćemo sad iskoristiti 100% voće. I napitak je gotov. To je to. Ostalo je samo da uživam. Tanja, vrlo često sam vas slušala kada ste govorili o tome kako svoju fizičku lepotu održavate. Čuli smo sada iz prethodnog dela razgovora da naravno ide dosta iznutra i da ste protivnik nekih velikih estetskih intervencija. Na koji način se negujete? Prvo vežbam. Ja i dalje vežbam. Svuda idem pešice. Zaista nije mi teško da odavde do Madlenijanuma odem peške. Treba mi samo više vremena. Ja sam u penziji i mogu, bar vremena imam i to je velika radost. Da, postoje kreme, izvanredne kreme, uglavnom su one iz apoteke koje koristim. Ovo lice koje se šminka gotovo svakodnevno, znači imam po 20 predstava mesečno, mora da ima negu. Strašno važan deo te je uklanjanje svih prljavština. Potpuno je sve jedno šta ćete koristiti. Da li će to biti mleka, da li će to biti maramice, da li će to biti micelarne vode. Prosto vodim računa o tome da to bude pristojno i otkrila sam šta mi prija. To je što se tiče onog spoljašnjeg dela. Kožu valja dobro mazati. Ne preterano, jer onda vam neće sama se boriti. Koža se isto ulenji. Ja volim... Ali pamti, koža pamti sve šta ste uradili. Tako je. Znači, lepo, sve lepo. Znoj mora da izlazi, taj znoj mora da se spira. Ali, ženama ne vredi govoriti. Nemojte se ribati svakoga dana, što sam činila u jednom periodu svog života. 4 puta dnevno sam se tuširala. I, kako da vam kažem, dobila rozaceu. 4 puta dnevno, sapunom. Nemojte to da radite. To nije zdravo. Polijte se vodom. Tako je. To je, kažu doktori, sa svim dovoljno. Ne morate izribavati svoju kožu, te preprane kože naše, tanke i mučene. Pogledajte seljanke koje se kupaju jednom nedeljno. Kakve su im besprekorne kože, do duše. One su pokrivene 365 dana u godini. Nikada se ne izlažu u suncu. Ja pusta volim sunce. Volim more. Volim da sam u kupaćem kostimu. Volim, meni to daje energiju. Ja onda ne moram da jedem. Uopšte, pogledam u jutarnje sunce. Celog dana nisam gladna. Sa 10 sekundi energija vam kroz oči uđe u vaše telo i u vašu dušu. I molitva. Što više, to bolje. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešno. To je molitva koja mi ublaži svaki bol. Svaku ljutnju odagna od mene. Presveta Bogorodice, spasi nas. Ta molitva... Kako da vam kažem, nema te muke koja ne može da se pobedi
eto, 15 puta. Dnevno, tako je. 15 puta jedno za drugim kažete molitvu, koju god izabrali. Gospodu Isusu Hristu ili Bogorodici. Posle 15. puta vi vidite da je besmislena i vaša ljutnja i vaše stradanje i da je to samo u vašoj glavi i da to, da vas je Gospod spasao. Da, od mislim naših... da je to najbolja higijena za to unutra. A sada da čujemo i vidimo savet stručnjaka na koji način možemo svoju lepotu što duže održati. Da li tretman nama soprano laserom može imati neki neželjeni efekt? Konačno prvi jedini laser u Srbiji za epilaciju koji radi na principu SHR tehnologije, to je Alma Soprano XL laser. Ovaj laser deluje tako što dovodi do postepenog zagrevanja dlake, koja do temperature koja efikasno uništava kore dlake i sprečava ponovni rast, a da pritom ne uzrukuje negativne efekte na okolno tkivo. Kako se to postiže? Pre svega, glava aparata se kontinuirano pomera i na taj način se regija koja se tretira prelazi višestruko, nekih 10 do 12 puta. Na taj način se energija ravnomerno raspoređuje i postižu bolji rezultati. Ono što izdvaja ove lasere u odnosu na druge lasere je to što on koristi mnogo nižu temperaturu zagrevanja dlake, oko 42 stepena, a upravo zbog tog višestrukog prelaza tretirane regije akumulira se velika količina energije i na taj način efikasno uklanja dlaka. Ostali laseri dlaku zagrevaju na 65, pa su česte i komplikacije u smislu opekotina. Upravo ove karakteristike, dakle niža temperatura zagrevanja dlake i višestruki prelazi tretirane regije, čine tretman Alma Sopranom vrlo bezbednim i sigurnim. Ne postoji mogućnost komplikacije u smislu opekotina, crvenila, ožiljaka i pigmentacija, a ono što naše klijentkinje posebno raduje je to da tretman ne boli i da ga većina opisuje kao masaža toplim kamenjem. Da li tretman možemo raditi i leti kada smo izloženi suncu? Bitno je napomenuti to da tretman možemo raditi i kod osoba sa tamnijom kožom, kod osoba sa osunčanom kožom. Dakle, tretman može da se radi u toku cele godine, čak i tokom letnjih meseci. Klijentkinje koje imaju problem uraslih dlaka treba da znaju da ovaj laser rešava i to. Dakle, nema više upala, pigmentacija i ožiljak. U kom vremenskom intervalu se rade tretmani i koliko ih je zaista potrebno da bi se postigao željeni efekt? Broj tretmana zavisi od regije koja se radi. Kad je u pitanju telo, radi se od 4 do 6 tretmana u razmaku od mjesec i po do 2, a lice se radi malo češće, na nekih mjesec dana i potrebno je nekih 5 do 7 tretmana. Tretmani kraće traju u odnosu na tretmane drugim laserima. Noge se u proseku rade oko 45 minuta, intimna regija oko 10, a ruke nekih 20 minuta. Kada pričate sa Tanjom Bošković, inspiracije i motivacije nikad dosta. Zato se i vraćam na onaj početak kada sam rekla da je žena koja je mnogima bila uzor, a koja je i mnogima bila inspiracija. Tanja, za sam kraj razgovora hoću nešto da vas pitam. Ja držim prekrštene noge, vi ne držite prekrštene noge. Energiju? Tako. Svoju, jel tako? Tako? Oslobađate. Evo, i ja sam nešto naučila danas. Znate, pritom, vi ste prelepi. I zašto biste zaustavljali to? Ja znam da su pravila kod vas na televiziji tako da, ne znam, mora pod određenim uglom. Pa dobro, može i ovako. I ovako izgleda tako ženstveno. Je. Kaže pokojni doktor Nešović, hvala mu i slava mu na nebesima, kad bi žene znale da nikada svoje noge ne saviju na manje od 90 stepeni, nikada ne bi imali proširene vene. Znači, hodajte, da biste bile lepe, morate biti zdrave. A zdrave ćete biti. Prosto ako pazite, hodajte, grlite ljude, radujte se, pevajte, veselite se bez ikakvih dopinga. Veselite se životu. Dajte sebi vremena da razumete same sebe. I sami sebe također. Sve što date, jedino je to bilo vaše.
sve što čuvate neće se naći na onom mestu na kome ste ga ostavili za crne dane. Samo beskrajnim davanjem. Tada bivate sigurno, bar za zericu, bolji od sebe. Poštovani gledalci, ja sam danas uživala, a nadam se da ste i vi. Nadam se da ste naučili mnogo i nadam se da ćete već nakon odjavne špice emisije Inspiracija nešto od svega ovoga što ste čuli primeniti. I kao što bi Tanja Bošković rekla, bar zericu onoga što je rekla, vaš život će se promeniti, a naša emisija će imati svoj cilj. Tanja, hvala. Dođite da vas zagrlim. Ajmo. To je strašno važno. Jeste.